jedina koja je ušla u zadrugu, bukvalno je cela porodica na neki način... Ceo region je ušao u zadrugu. Da, tako da... Jel ti nismo ušli da pojeti? Svaki član naše porodice to oživljava zadrugu. I zapravo ovo je bilo nešto novo za celu našu porodicu. Mi generalno nismo bili spremni na tako nešto. Mi niste svi ni bili za to da Teodora ubiju. Tako je. Moj otac je kategorički bio protiv. Mama je bila onako između. Čekala je moje da. Ja sam bio kategorički za da. Bravo. Tako da... Da li si se pokajao? Ne, nikada. Bravo. Nikada. Svakako. To znači da si zadovoljen? Apsolutno. Ja se ponosim njom. S obzirom koliko se bori za svoje snove, s obzirom da ima tek 20 godina, s obzirom da je pokazala svoju kulturu, da je pokazala svoje kvalitete i da zna da se odbrani sa 20 godina kao neko ko ne zna da se odbrani i sa 50. I stvarno se onako, i posebno se dame nekako profesora lavovski bore. I sad stvarno, pošto je pomenuo tih 20 godina Teodorinih, stvarno i Luna i Kija pričaju o tome koliko ko ima godina i šta je nekome u nekim godinama dozvoljeno, a šta nije. E sad zanima me kada